Evo, došao je moment. Da ti teže nego što si mislila? Jeste, mnogo da mi je baš krivo što ide iz sve, ja nisam mislila tako misli, baš je bilo ono lagano i bilo emisiji. Bila si u emisiji, da. Jeste, i sve sam ono normalno pričala, ali evo jutro sam kad sam ustala mi baš kako strano. Ja ti sad već onako došlo u glavi, bit ćeš sama, 9 mjeseci, neke stvari neće vidjeti, da će se dešavati. Pa jeste, neću hoći to da nadoknadim, ali eto, tako smo odlučili, nema tu sad nazad, niti se, nego eto, mislim stvarno kad dođe do momenta, da mi neće biti oko teško, ali eto. A šta si mu rekla sada pri rastanku? Na šta da obrati pažnju? Ništa, da se ne stresira, ne nervira oko nebitnih ljudi, da obrati pažnju, da ne provodi vreme sa ženama, da se ne zbližava, bespotrebno, da nema nove drugarice i tako dalje. Naravno nisam rekla ništa, ono, kada neko pita, može cigara, može ovo, tako neke gluposti, ali nema potrebe ni za takvim zbližavanjem. Znaš kako tamo nekad reality učesnici od komarca naprave magarca i sad recimo da on uzme od neke devojke cigaru, oni će ne predstaviti to kao da se rodila neka nova ljubav. Da li će tebe takve stvari pogađati? Pa, bila sam tamo i onda znam od prilike, ali ne može tebe niko da nabaci nešto što ne postoji, mislim. Tako su meni nabacivali neke gluposti koje sam jedno znala da nemaju veze sa životom, tako da eto. Pratit ću, gledat ću, pa ćemo vidjeti svakako. Ali postoji zadatke neke, na primjer izolacija, na primjer lisica, nešto. Ne, pa sve mora da prihvati, mislim. Ali oni, ukoliko ne prihvati, će izgubiti pare. Ti si bila tamo unutra, znaš kako mora da teše. prihvati. Igrice naravno. Ne, naravno, to sve što je u skladu sa tim što stigne pismo ili nešto, ili uglavnom kao što je bila svadba i od ove Mijone i Stanislava sve, ne bi ja tu sad pravila nešto, ali opet ne bi ni došlo do tako nekih stvari ako se vodi na... Dođi kod nas malo ovde. Nju vidimo oplakanu, a ti si i dalje vrlo onako čvrst. Nema, ne vidimo. To sam ja. Da. I to je lepo što muškarac tako ne kaže. A da li ste uspjeli postignete neki dogovor sa produkcijom kada se ti budeš porodila da Tars izađe sa imanja da vidi bebicu i tebe? Pa da, to treba da bude, ali ne znam tačno koliko da, ne znam da li će ostati samo da izađe da nas vidi to ili će biti neki dan, to ne znam, ali da, treba da izađe da vidi dete. To je, treba da izađe da izgleda meni iz porodilišta. Tako je lepo, ali nemam ništa sad konkretno. A ko će tebi pomagati u tim posljednjih mesecima trudnoće, oko kreveca, oko pripreme sobe za bebu i ostalo? Pa, pomagat će mi mama i njega, mislim, nema šta, ja se s njima ima super, čuću se s njima i to svakako ostaje za sad na novom domenu, tako da to je mislim, pomagat će mi svi oni koji su njegovi drugari i to, ja sam ima. Si uzbuđen? Pa i nisam nešto iskreno. Šta je sad, šta se dešava? Evo nju su pominjali emocije, da li su i tebe, ali ne pokazuješ to. Pa nije nekako, brate, sve mi je iskreno, sve jedno, ima malo to mi je zbog Milice, ali nemam neki osjećaj iskreno. Dobro, znaš koji ti je cilj, pa negdje ideš sa ciljem. Pa da, prilike, to znam i prošao sam sve, prošao sam zonu, tako da mi je nekako lagano. Vi ste podigli vašu ljubav na viši nivo, ti si zaprosio Milicu. Da li može da se desi možda da tražiš neki specijalan zadatak od Drveta mudrosti pa da se to venčanje desi i u realitiju? Ne verujem. Mislim, bolje napred sa našim prijateljima, drugarima i tako da, familijom. Tako da, kad izađem, to će biti. Mislim, jako 100%. Milica, ti si rekla da on ide tamo da kupiti stan. Je li imate još toga u planu? Pa da, naravno, imamo to stambeno pitanje da završimo, sad da li ćemo sređivati tu kuću njegovu u Kaluđerici i kupiti još neki stan pored toga ili samo kupiti stan, to sve zavisi od cifru s kojom on bude izašao. Mislim, znam i otprilike koja je to cifra otprilike, ali otkud ja znam, ja niko meni ne garantuje da će ona svoje do jula. Honorari su mu nedeljni, tako da sve zavisi od toga. Stambeno pitanje sad koja se reši, a sad ne bude tačno šta bude, to moramo usputno da vidimo. Kako ti podnosiš trudnoću? Ma lagano, ja kada nisam trudna. Mislim, vidimo da je sad već onako lepo se poznaje. Da li si ona trudnica koja vodi računa, neću da se ugojim, hoću da budem fit, ili jednostavno... Ja nisam vodila računa i kad nisam bila trudna, tako da... Ja sam više imala kila prošle godine u ovo vreme nego sad, tako da ne. Ali sve mi je lagano. A da li biraš državnu bolnicu ili privatnu za porođaj? Državno, tako. Sam još volim privatnu bolnicu. Dobro, mi ćemo da vas ostavimo da se ovako malo još tu podružite. Da, pošto on će ostati. Da ostaješ, kad ideš ti? Pa idem sad, uzmem samo sobu, da se smestim.
ti ne možeš sa njim u sobu, verovatno, što Ne, još pa teže nemam ti šta. pada. Ma ne. Ali Ovo, da li ću sad da se rađujem ili sutra, ne bi. Ali uvek nas rasplačate kada ste bili, kada se desila veritba, mi smo svi plakali, evo i sad I smo sada na opet ivici se kad tebe plačemo. vidimo, znači, Jeste, pa ali da, stvarno to je mi smo iskreno. fenomen za to, onaj klip sa Milanom, kako da je smešan, dosta ljudi je tu i plakao, tako da, mi smo već smo. Dobro, ostavljamo vas da eto budete još malo sami i